Reska, meni ste ljudi bi smešni. Ne spavanje. Ljudi, meni ste smešni, ja sam ogugljala na sve ovo. Mene ste vi mogli da pogledate u prvom realitiju. Ne znaš kako ćeš da izdržiš ovde. Ja? Da, malo ne, pre si to rekla. Ne, nisam da razumela. Kako ćeš da izdržiš ovde, da, dozvoli da ti ovo sve smeta, da ne znaš da kako ćeš da izađeš na kraj sa svim ovim ljudima. Ne, ja sam rekla da nisam trudna, znala bi ti te kako da se izborim za reč. Ali ti si trudna. I ne smeta meni, nego je ovo cirkusijada. I ja ću da se izborim uvek za svoju reč i da pričam jer ljudi žele da čuju moje mišljenje koje mene govore. A ovo, vi ste meni čitve, dobro dozvoli da ti odgovorim. Dozvoli da ti odgovorim. I da pričam jer ljudi žele da čuju moje mišljenje koje mene govore. Ne spavanje, noću drvo. A ovo, vi ste meni čitve, dobro dozvoli da ti odgovorim. Dozvoli da ti odgovorim. Kako ćeš da izađeš na kraj sa svim ovim ljudima? Ne, ja sam rekla da nisam trudna, znala bi ti te kako da se izborim za reč. Ali ti si trudna. I ne smeta meni, nego je ovo cirkusijada. I ja ću da se izborim uvek za svoju reč i da pričam jer ljudi žele da čuju moje mišljenje koje mene govore. Ne spavanje, noću drvo. A ovo, vi ste meni svi smešni. Ja sam navikla u prvom, u drugom realitiju. Tada ste mogli da me premetite, mogli oni, a sada ništa više ne može da me iznenadi. Ma može dete da premetiš. Mene ne bi moglo da iznenadi u realitiju da se neko ovde izvrši veliku nuždu ili da urinira. Ja bi samo prošla, meni je sve normalno. Ja sam se svega i svačega nagledala. A stresa uopšte nemam, jer vi ništa meni ne značite u životu da biste mene stresirali toliko. Veruj mi da ti prošla.